petak 9. juna na Akademiji Srpske pravoslavne crkve za umetnost i konservaciju svečano je otvorena završna izložba studentskih radova. U junu mesecu, kada se svode računi i sabiraju utisci, studenti su na ovoj izložbi prikazali radove koji su nastali u protekloj akademskoj godini. Ali crkvena umetnost mi je najveću pažnju privukla. Međutim, dosta je bilo iznenađenja ovde, tako da sam dobila više nego što sam očekivala. Crkvena umetnost, nisam ni sama znala koliko je široka i koliko nudi u stvari kreativnosti i koliko slobode nudi, to je jako važno. Upisala sam prvo Bogoslovski fakultet i studirala sam tu 2 godine. Paralelno sam studirala zapravo Akademiju SPC i Bogoslovski fakultet. Čula sam za Akademiju preko prijatelja, nisam se odmah opredelila za nju iz razloga što sam mislila da neću imati dovoljno talenta da sprovedem studije i da će to nekako se svesti na hobi. Prvo, studenti koji prolaze kroz ovu akademiju, oni samim svojim boravkom ovde znače široko bogatstvo za mene. A drugo, naravno, profesori koji su izuzetni u svom poslu, predstavljaju stvarno jedan onako ćup blaga, da kažem. Ova akademija mi je pružila širinu u svakom smislu. Mi ovde učimo da radimo od mozaika preko freski, različite tehnike učimo, različite predmete polažemo i u suštini to je presudilo da ja izaberem baš ovu akademiju. Najviše što vas ne ograničava, dozvoljava vam da se pronađete u svemu što umetnost nudi i mnoge zbuni. Ja sam se pronašla. Zvanje, kad završimo ovde, dobijemo zvanje diplomiranog likovnog umetnika. Ima perspektive, kako u crkvenoj umetnosti, tako uopšte u svetu umetnosti. Ja svakako planiram da nastavim da se angažujem u tom smeru. Ja planiram posle akademije da nastavim da se bavim svežom freskom, to jest freskom u pravom smislu te reči. Izložbi su predstavljeni radovi različitih formata, ali i sa svih studijskih programa: ikonopis, freskopis, vajarstvo i mozaik. Na svečanom otvaranju izložbe studentima, ali i svim prisutnima, prvo se obratio protojerej Željko Đurić, a izložbu je zvanično otvorio vikarni episkop Patrijarha Irineja, arhimandrit Stefan. Na ovim radovima prepoznajemo godišnji trud i zalaganje kako studenata, tako i njihovih profesora, pa se može reći da stojimo pred zajedničkim delom koje nije završeno, ali koje kao takvo svedoči o želji i volji da se složenoj tehnici crkvene umetnosti priđe otvorenog srca i sa puno entuzijazma.
Nesumnjivo je da kada je u pitanju entuzijazam, ova škola ga zaista ima i to traje još od samih početaka. Nazidana na entuzijazmu i želji za stvaralaštvom, škola imala i ima studente u velikoj meri čiste talente koji su se do sada potvrdili širom naše države, radeći na očuvanju svetinja, ali i stvarajući nova dela. Nema studenta koji je okončao studije na ovoj školi, a da se nije dokazao svojim časnim radom. Kada sve ovo znamo, ponosni smo na tu decu, znajući da naš trud nije bio uzaludan. Ova izložba je jako završna, to u stvari jeste samo u kontekstu kraja godine. Još će se tu učiti i to ne samo narednim godinama, sve do kraja studija, nego i kasnije. Možda će proći godine i godine kada će slikar postati siguran u sebe i svoje delo. To znači da bilo koja akademija ne stvara odmah umetnika, ona je dužna da ga nauči osnovama, a koliko do talenta, toliko još više do samog rada i usavršavanja stoji na samome umetniku. Na našu sreću, veliki broj studenata ovog učilišta uporno i tvrdoglavo kreira svoj izraz, što rezultuje jednim novim i neponovljivim živopisom. A tu je već prisutan uticaj nastavnika, koji su i sami kreativni svako na svoj način. To je nešto što je važno da se istakne, s obzirom da se zna da ponavljanje obrazaca nikuda ne može da odvede, osim da u puki dekorativni sistem vrednosti, pa ćemo svojim budućim naraštajima, budemo li se tako ponašali, ostaviti malo i skoro ništa originalnog i prepoznatljivog pečata vremena u kojem smo bili. Želim budućim generacijama ovog učilišta puno, puno kreativnosti i nadahnuća, a to nadahnuće da bude inspirisano našim prvim dekanom i dobrotvorom neponovljivim vladikom Budimskim Danilom. Želeo bih da nekako ovo što vi radite, ove i slike, ikone, freske i sve ovo što radite ovde, da to što je, zbog čega mi dolazimo na ta mjesta, da to na neki način, koliko je moguće i savremenije i u bilo kom smislu te riječi, da nekako napravite da bude dostupnije ljudima i da za vas još bolje i više znaju. To mora da radite vi sami, mora da radite zajedno svi studenti i profesori i sigurno će onda ova škola imati ono što svi zajednički želimo da bude na tom nekom nivou koji zaslužuje. Ja mislim da je to moguće, hvala Bogu ima vas. Dovoljno, tako da kažem, da se potrudite da na jedan savremen način nas prizovete da mi dođemo da se poklonimo ovome što je večno, što je sveto i što je jedinstveno. Postavku završne izložbe studentskih radova svi zainteresovani mogu pogledati do 16. juna u ateljeu Akademije Srpske pravoslavne crkve za umetnost i konzervaciju.